Dobro je. Samo kod babu da uđemo. Ne, slušaj. Ne, može odavde, će se izbijemo, bro. Gdje terasa, bre, gdje terasa? Ej! Da bude sređeno! Chopina, ponašao se zrelo, nosio bih kišobran i večernje odjelo. Sve zbog tebe, zbog tebe, zbog tebe su neki dani zbilja bili veseli. Neki su mi bili tužni, a neki su mi prisjeli. I pisao sam pjesme zanosne i sjetne i gledao
Snila jedan sasvim drugi san. Si sreću smišljala za nas, ti si imala za sebe drugi plan. Zbog tebe su neki dani zbilja bili veseli. Ej, nemojte svi. Goranče, polakše. Čekaj. Jao! Uđeš. Pa kako bi? Kako ja ne znam. Ajde. Gotovo uzeli. Gotovo. Kupljeno mlada. Čekaj, sada plate da otvorim. Šta je to tamo? Ne, pa da. Čekaj, šta je to Čekaj, tamo? stani. Devet mora da plate sada otvorim da izađu. Ne, šta je to tamo? Evo, ajde. Kako ja nisam zaključala? David Copperfield. Moša! Dame kultura! Dame! Ovo je bilo ovdje. Znači, mi smo ovo skinuli. Izvinite, govorite glasnije, ništa vas ne razumem.